Bojan, bilo bi ovoga jutra sa nama. Bojane, šaljamo poruke o ostani kod kuće, voli sebe, misli na sebe, ali mnogi kažu, lako ću ja za mene, nego meni je strah za roditelje, meni je strah za decu. Pa nek nas ta možda neki instinkt prirodni probudi neku svest u nama, da zaista... Možda imamo razloga za strahove, evo, neke zemlje, i Italija i Španija, gde je najviše mrtvih, Amerika, najavljuju popuštanje ograničenja vanrednog stanja, a Putinov doktor otkriva stiže virus gori od korone. Kirej Šašov upozorio svet na pojavljanje novog, daleko opasnijeg virusa koji bi mogao da odnese više miliona ljudi. Mi, posle svega, niti imamo vakcinu, niti imamo lek protiv koronavirusa, niti znamo kako da obuzdamo taj virus. Evo vidimo, sve je više ponovo zaraženih u Kini. Ne znamo ni da li imaju imunitet koji su... preživeli koronu? Sad se otvaraju sva ta pitanja. Mi znamo da ništa ne znamo. To je ono što... To i lekari govore. Što možemo da budemo sigurni. Do pre par meseci nismo ni ovu situaciju mogli da zamislimo da će da nam se desi. Tako da moramo budemo spremni da može i nešto i gore da bude. Nadajmo se da to neće. U ovoj situaciji, kao što je već milion puta rečeno, najvažnije ipak sačuvati tu disciplinu da koliko je god moguće ovu sada fazu prođemo bez nekih još uvek težih posledica, jer oni koji su se opuštali, oni su loše prošli. Mi vidimo kako i Amerikanci su neozbiljno tome pristupili. Na početku nisu ni obraćali pažnju dovoljno na to. U Britaniji su želeli da se što više ljudi zarazi da bi se navodno razvio taj imunitet. Nije ni ta strategija urodila plodom. U Kini su uspeli da obuzdaju tu čudovišnu epidemiju koja je kod njih krenula i sada se vraća. Oni su takođe popustili te mere. Tako da je veliko pitanje da li te mere treba popuštati. To naravno treba stručnici da to kažu. Ukoliko ne treba, ukoliko shvatimo da ne smemo popuštati mere, onda... Ali političari donose odluke i znaju da sudbina njihove političke karijere zavisi da li će odabrati pravu odluku, koliko će biti žrtava. Iako se veruje da šta god da bude izabrano, bit će pogrešno. Od početka smo znali da je ovo bitka koja se vodi između ekonomije i zdravlja. Dakle, jedno povlači drugo. Ako se kao u Americi više stavi akcenat na ekonomiju, onda mogu ove posledice da se dese koje su se desile u Njujorku i u drugim gradovima. Ukoliko se stavi akcenat više na zdravlje, kao i u Kini, kao i u nekim drugim zemljama, onda ekonomija može više da trpi. To je sada veliko pitanje. Ali pitaju se ljudi kako je moguće da je epidemija koronavirusa lokalizovana u Wuhanu, da nije bio zaražen ni Peking, ni Šangaj, ni mnogi drugi veliki gradovi u Kini, a da se proširilo u čitavoj Evropi sve do Amerike. Sad ja nemam odgovor naravno na to pitanje, ali mogu da pretpostavim da je to zahvaljujući karantinu. I merama koje su... Zahvaljujući karantinu. Jer kada se stavi, kada se primene te mere, kada se virus stavi pod kontrolu, kada se stavi u izolaciju, on onda se smanjuje. Ukoliko ljudi krenu slobodno da se kreću, on se širi. I to je, meni čini, negde i razlog i kod nas, što nismo uspeli još uvek da ga do kraja obuzdamo, to što su te mere, do određene mere, kršene. Dakle, mora da bude ta veća disciplina, ali, opet kažem, postaje sve jasnije da mi malo znamo o svemu tome, da može da se ovo nastavi. Najgori scenariju bi bio da mi doživotno nastavimo da živimo sa ovim virusom, da negde na neki način stalno budemo po tim merama blažim ili težim, ali da moramo nosimo i zaštitnu opremu i sve. To su sve neki rizici ovog savremenog sveta. Ali dolazi pravoslavni Uskrs. Šta u Rusiji najavljuju? Da li će ostati taj neradni mesec koji je Putin proglasio, da li se to odnosi na Uskrs ili će biti mere popuštene? Evo ovde ljudi, pravoslavna crkva traži da se dozvoli uskršnja služba. Stručnjaci kažu da ukoliko padnemo na ispitu ovog vikenda, da ko zna dokle će epidemija trajati i koliko će odneti žrtava.
To je ono o čemu pričamo od početka. Šta je sada tu prava stvar? To je zaista teško reći. Opet biramo. Dakle, između rizika i verskih opredeljenja. Dakle, u Rusiji neće biti tih masovnih, koliko ja znam, okupljanja. Ali jedna je stvar, ako se ta bogosluženja vrše u malim mikrosredinama, u nekim zabačenim selima, dakle, tu je mnogo manji rizik od toga da postoji neko zaražen. A u velikim gradovima, gde su milioni ljudi, gde su hiljade, stotine hiljade ljudi koji nose te klice u sebi, rizik je ogroman, pogotovo u hramovima gde se stoji gusto i tako dalje. Ako je moguće da se smanji taj broj... Pa očigledno ne treba budemo veći katolici od pape ili hrišćani. Evo videli smo kako je to bilo za katoličku uskrs. Pa oni najbolje znaju tamo u Italiji. Ako je papa sam mogo da drži službu, da mogu i naše vladike i patrijarhe. Oni u Italiji najbolje znaju sa čime su se suočili i šta treba činiti. Naravno, oni su bili lakomisleni i nedisciplinovani u početku, a posle ih je snašla najgora situacija. Tako da, negde meni se čini da je ova situacija takva da zahteva mudre, zaista mudre odluke, mudre rešenja, da svi shvate da se sada zaista bije jedna velika bitka za budućnost ove zemlje i da svako trenutno neko osjećanje uskraćenosti za nešto je ništa naspram onoga što bi mogla se desiti. Što bi mogle biti posledice. Koliko ćemo mi položiti taj ispit, vidjet ćemo. Mi nismo baš uvek bili poznati po toj dalekovidosti. Često smo negde... Nažalost, u ovom trenutku nije niko i to je ono što je najveći problem. E sad, šta kažu ruski eksperti? Koliko će ovo da traje? Kakve će biti ekonomske posledice? Da li nam preti svetska kriza? Rusija se suočava i sa padom cene nafte. To je najmanja cena u istoriji. Dobro, bila je 80. godina, bila je i niže. Bila je na 4 dolara je pala. Sada je 28. To je već kudikamo pristojnija cena. Pa ovako... Ali pala je sa 60 i nešto. Naravno, pala je sa 130, svojevremeno je bila. Što se tiče Rusa, oni, o tome se mnogo manje i piše i govori, nekoliko njihovih velikih instituta već mesecima ili nedeljama, da kažem, rade na istraživanju što leka, što vakcine protiv ovog virusa. U našim medijima ne primećujem da mi to pažljivo pratimo, da prenosimo ta njihova dostignuća. Oni su, neki napredak su još pre mesec dana značajan imali. Oni i eksperimentišu i sa novim nekim lekovima, ali i sa samom vakcinom. Ne treba zaboraviti da Rusi su imali prva važna stvar koju su im radili, su otvorili granicu sa Kinom. Tu su oni sprečili to prelivanje prvobitno. To ni tada, to je Putin uradio, ima dva meseca. Da nisu to tada uradili... Da bi na aerodrome Kinezi nisu mogli da uđu u Rusiju. Da, ali i kopneno. Znači, oni su se potpuno blokirali tu granicu. Imali bi mnogo goru situaciju. Danas bi se tamo govorilo o hiljadama i hiljadama žrtava. Oni su to prepoznali u pravom trenutku i među prvima u svetu, ako ne i prvi, su potpuno zabranili privremeno ulazak Kineza u njihovu zemlju. Oni očekuju da bi negde, možda sredinom maja, moglo da se normalizuje ta situacija, ruski eksperti. Oni veruju u to i nadaju se, ali oni su produžili kod njih, znači, još mesec dana praktično će ove mere biti na snazi. Bila je neradna nedelja, pa onda neradni mesec. I sada će se videti dalje. Verovatno će to najmanje do sredine maja sve da traje. Opet kažem, ma kolika bila cena, ali kada je reč o ceni nafte koju si pomenuo, to ne kači samo ta niska cena, ne kači samo Rusiju, kači i Ameriku. Ona je takođe pogođena niskom cenom nafte, dakle svi su sada u toj istoj situaciji. Cena nafte zbog pada globalne ekonomije, globalne tražnje, je apsolutno ugrožena. Sve dok se ekonomija ne oporavi, ni ta cena nafte se neće vratiti. Tako da oni preduzimaju i ekonomske mere. Nije lako nikome danas, ali imaju Rusi dosta tih unutrašnjih svojih rezervi, bar za godinu, dve. Oni procenjuju možda i za tri čak godine. Malo da ništa ne proizvode, pa bi nekako mogli da
ekonomski da opstanu, da preguraju. Tako da vidjet ćemo šta će biti. Hvala Bojane, evo pratimo situaciju i mi sami, pa shodno tome se družimo. Nema tog stručnjaka koji zna šta će biti. Najvažnije kod nas da zaista negde i narod i svi, i odgovorni ljudi i struka, da svi imamo taj konsenzus da ako se nešto kaže, da se to zaista uvaži i da niko ne pomišlja na to da neko to sve čini iz nekih zadnjih namera, već je namera jedna i jedina, da se sačuvaju životi i ne samo to, nego da se očuva naš zdravstveni sistem, to je, kako je sada sa stanovišta države, kako država na to posmatra, ukoliko bi zdravstveni sistem doživao neki kolaps kao u Italiji, kao u drugim zemljama, to bi onda se odrazilo i na privredu i na sve, znači Srbija bi bila paralisana i svima bi onda bilo mnogo gore. Dakle, ljudi koji odlučuju o tome, oni pre svega moraju da gledaju kako će sistem da opstane, da preživi, kako će država da preživi u ovoj situaciji. I ovo nije lako vreme, nije vreme lakih mera, lakih rešenja, lakih obećanja. Sve će vam i lako. Ja mislim da neće biti lako. Nije da baš tako lako. Ali da ne mora da bude ono najgore ako budemo svi shvatili da je važno da sada sprečimo. Baš za ovaj vikend se zapravo rešava tako. Hvala najlepše, Bojane. Idemo kratko na pauzu pa se vraćamo u studiju.